će morat biti neki od. Recimo, vojsci će uzet, kažu, preko 100 milijuna eura. Mislim, vojska skapava, kad su neke važne stvari u pitanju. Skapava. Kupili smo dosta luksuznu robu od Francuza, će koštati, ali znam da to nije svima pretjerano simpatično, nekima je, neki svačaju koliko je vojska bitna, neki ne. Međutim, vojska ne može bez streljiva, ne može bez svega toga što je užasno skupo, puno skuplje nego ranije. Onda smo se još, ne mi, nego vlada vezala nekako, to oni mogu, ja to ne bi nikad napravio, pokloniti Ukrajini 66 milijuna dolara. 6 milijuna dolara je, ne znam, transportni avion, možda i dva, koji Hrvatska nema, mi nemamo transportni avion. Za prevest 40-50 vojnika na neku destinaciju i tako dalje. Tako da, to ne djeluje kao ozbiljan posao. Uvijek ista priča.